Dragi prijatelji, za kraj će vam se obratiti čovek koji nije sa Aleksandrom Vučićem napravio onu prvu izdaju i razbio najjaču političku opciju srpskog naroda u tom momentu. Obratit će se čovek koji je jako dobro, a čujemo ovde da je i Radovan Karadžić znao jako dobro kakav je u stvari Aleksandar Vučić i da za njime ne treba ići. Obratit će vam se čovek koji ne krije i ponosno kaže da je neko ko kroz politiku, a samo tako jedino i može, želi da promeni Srbiju, želi da promeni vlast i da na vlast treba da dođu odgovorni, politički pismeni, iskusni i ljudi koji će znati da se suprotstave i domaćim problemima i međunarodnim izazovima. Imam čast da sam danas na ovaj skup pozvao i stao u svog prijatelja, a i brata, Nemanju Šarovića, predsjednika pokreta Ljubav, Vera, Nada. Dame i gospodo, braćo i sestre, pomaže Bog. Hvala svima koji ste se odazvali ovom našem apelu da se saberemo i da probamo da se dogovorimo. Ja neću dugo da govorim o tome koliki je Vučić izdajnik, jer ja to jasno i glasno govorim već 15 godina. Neću da govorim o tome šta je Kosovo i Metohija za srpski narod, jer svi vi koji ste ovde to veoma dobro znate. Ja pre svega želim da govorim o rešenjima i da govorim o načinu, o jedino mogućem načinu da se zaustavi ova sramna izdaja, da se zaustavi prihvatanje ovoga ultimatima u delo i da se zaustavi izdajnički režim Aleksandra Vučića. Kada smo zakazali ovaj skup, mi smo, pre nego što smo izašli u javnost, kontaktirali sa mnogo ljudi, kontaktirali i sa predstavnicima parlamentarnih stranaka i sa ljudima sa kojima politički gledano nemamo ništa zajedničko, nismo imali nikakvu saradnju, ali smo znali i bili svesni da je pitanje Kosova i Metohije važnije od bilo koga od nas pojedinačno. Mi danas možemo salonski da se borimo za Kosovo i Metohiju, da gledamo da nam to podigne rejting za neke naredne izbore, da se zadovoljimo time što ćemo reći Aleksandar Vučić je izdajnik, a mi nismo, pa ajde da idemo na izbore u tako krnjoj Srbiji. Da se ne lažemo, braćo i sestre, Vučić je uništio čitavu državu, uništio je sve institucije, od vlade, od skupštine, od pravosuđa, od sporta, od javnih preduzeća, sve je uništio za ovih 11 godina. Pored toga uništio i opoziciju. Vi znate da je veliki deo njih godinama bio i na medijskim i na finansijskim jaslama Aleksandra Vučića. Mi jedni o drugima nismo govorili dobro, ali bez obzira na to ja sam rekao da sam spreman da stanem rame uz rame sa svakim ko je danas spreman bespoštedno da brani Kosovo i Metohiju. Svih ovih prethodnih dana mi smo pozivali na svaki skup koji je organizovan, mi smo prisustvovali na svakom skupu koji je organizovan. Bili smo u komunikaciji sa svim tim ljudima. Očekivali smo da će i oni podržati ovaj skup ako su iskreni u tome da je borba za Kosovo i Metohiju ono što je najvažnije. Ja ne razumem ljude koji kažu hoćemo da idemo na izbore na kojima se narod neće izjašnjavati o tome da li je za Kosovo i Metohiju, već u Vučićevim lažima o autoputu, o pruzi do Niša za koju menja
sve naše svetinje. Mi treba da kažemo i Evropskoj uniji i Sjedinjenim Američkim Državama da ne pristajemo da menjamo Visoke Dečane za prugu do Niša, da ne damo Pećku patrijaršiju da bi Kontinental došao u Srbiju za 140.000 evra po radniku. Nije sve, Aleksandre Vučiću, na prodaju. Ako si ti na prodaju, ako se ti prodao, ti onda deli i poklanjaj ono što su ti deda i tata ostavili u Čipuljićima. Kosovo i Metohija nije na prodaju. Pre 2 dana se ovde završio jedan skup na kome je bilo mnogo više ljudi nego danas, ljudi koji su očekivali da čuju šta je predlog i šta je rešenje. Ja sam govorio i unapred da se Vučić neće uplašiti i da on ne može biti srušen tim jednim mitingom. I ja danas upućujem javni poziv svim onima koji su se makar formalno izjasnili da su spremni da se bore za budućnost Srbije, za spas naše države, za naš narod na Kosovu i Metohiji i za sve naše svetinje. Da se ujedine, da sklone i pogaze svoje sujete. Niko od nas pojedinačno ne može srušiti režim Aleksandra Vučića. Jedna jedina mala šansa koju imamo, ako su zaista iskreni, je da pokušamo da svi pošaljemo i našem narodu poruku tim jedinstvom, tim dogovorom, da je Kosovo i Metohija iznad svega i da ćemo se boriti dok ga ne odbranimo. Ja pozivam i njih da odredimo datum kada ćemo u Beograd pozvati ljude iz čitave Srbije, kada ćemo blokirati Srbiju i kada će Srbija stati dok ne stane Vučić sa izdajom koju sprovodi. Nema tog referenduma na kome se može odlučivati da li je Kosovo i Metohija srpsko. Nema tog referenduma, jer bi to bilo protivustavno i protivzakonito. Zamislite da kažemo, ajde evo referenduma, da streljamo sve ljude sa plavim očima, nisu nekome po volji. Ljudi, jedan je jedini put, a to je zajedništvo, makar dok ne sačuvamo Kosovo i Metohiju, a onda da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Danas su sa nama, i želim posebno da ih pozdravim, i Srbi sa Kosova i Metohije. I kada smo poslali medijima najavu sa imenima tih ljudi i kada smo rekli ko će govoriti sa Kosova i Metohije na ovom skupu, odmah su počele pretnje. I stizale su pretnje i od Šiptara, ali što je mnogo gore, i od ljudi i od Srba, ili nazovi Srba i Srpske liste. Prete da će fizički nasrnuti, prete da će ih ostaviti bez posla, i mi smo pred ovaj skup se ipak dogovorili da se oni ne obraćaju. Mi nemamo pravo da bilo kome ko živi na Kosovu i Metohiji, ko svojim dole ostankom svedoči o tome da je to srpska zemlja, nekome ko se svakodnevno plaši za svoju decu, ko ne zna kada izađe da li će neko pucati na njega. Mi nemamo pravo tim ljudima da otežamo život ili da ugrozimo egzistenciju na bilo koji način. Ali ajde da mi koji živimo u slobodi, mi koji imamo slobodu kretanja, mi koji se ovde borimo i za kučiće i za mačiće, da pokažemo da nismo neljudi i da ćemo se boriti i za 100.000 živih Srba, ali i za naše grobove i za naše svetinje koji su dole na Kosovu i Metohiji.
Pre nekoliko dana mi smo otišli i do Srpske akademije nauka i umetnosti, do institucije koja je nekada bila ponos i dika srpskog naroda, gde su nekada sedeli najuvaženiji profesori, najuvaženiji naučnici kojih se mi danas sa ponosom sećamo i koji su mnogo dali svojoj zemlji. Otišli smo da ih probudimo. Otišli smo da im kažemo da se od njih očekuje ne da sede udobno zavaljeni u nekakvim foteljama, već da svom narodu pomognu svojim iskustvom, svojim znanjem i svojim savetima. Na prste jedne ruke mogu se nabrojati akademici koji su se oglasili o pitanju Kosova i Metohije. I praktično od 1986. već 37 godina Srpska akademija nauka i umetnosti spava dubokim snom. Mi danas pozivamo sve akademike, ima ih negde oko 200, pozivamo sve profesore univerziteta, pozivamo sve ljude, sve iz prosvete, prosvetne radnike koji uče našu decu, da ih nauče najvažniju životnu lekciju, a to je kako se brani svoj narod i kako se brani svoja država. Mi smo odlučili da sad kada završimo ovde obraćanje, da krenemo u šetnju do Patrijaršije Srpske pravoslavne crkve, da pozovemo i sve sveštenike, sve monahe, da pozovemo sve arhijereje, da pozovemo patrijarha Srpskog Porfirija da budu u svoj narod, da budu hrabri, da budu iskreni, da budu onakvi kakav je bio vladika Atanasije, kakav je bio mitropolit Amfilohije, da budu onako hrabri kakav je bio i blaženo počivši patrijarh srpski gospodin Pavle. Mi veoma dobro znamo i šta misli narod i šta misli sveštenstvo. I Bogu hvala, baš iz Crne Gore, gde je srpska vera možda i najživlja u ovome trenutku, gde je taj osjećaj pobede od pre 2 godine još uvek živ. Dolaze ljudi koji su prvi smogli snage i hrabrosti i da se javno obrate i da javno napišu i objave svoju podršku Kosovu i Metohiji. Pre 2 dana to je učinio i mitropolit Joanikije i ja mu se u ime srpskog naroda duboko zahvaljujem u ime sve naše braće sa Kosovom i Metohiji. Ali to mora uraditi i onaj koji je prvi među arhijerejima, onaj koji se zavetovao ne samo na monaški život, već koji se zavetovao da će svoj život posvetiti ovome narodu, a to je patrijarh Porfirij. Nije patrijarhu mesto u Americi, nije patrijarhu mesto na festu, patrijarhu je mesto u Pećkoj patrijaršiji i na Kosovu i Metohiji sa svojim narodom. I to je nešto što svi otvoreno treba da kažemo. Mi smo crkva, narod je crkva, Srpska pravoslavna crkva je živa, nema crkve bez naroda. Prema tome, ajde svi da kažemo bez straha: Aleksandre Vučiću, borit ćemo se i pobedit ćemo te. Ja vas molim i pozivam da uzmete učešća na svakom budućem skupu. Ja sam bio na svim prethodnim skupovima i znam da i svi vi koji ste danas došli, niste došli zbog mene, niti zbog bilo koga od ljudi koji su vam se obraćali. Došli ste jer ste Srbi, jer ste pametni, jer ne želite da vas lažu, jer ne želite da vas Vučić ubeđuje da ono što je očigledno da je dogovorio i da sprovodi u delo, da ništa nije potpisao. To je isti čovek koji je sve što ikada rekao da neće dati dao. To je čovek koji već 11 godina organizuje gej parade,
pa onda sutradan sa Pinka ubeđuje ljude kako ono što je videla čitava Srbija nije video. Ne dolazite zbog nas, dolazite zbog našeg naroda, dolazite zbog svetinja. A poručujem i ljudima koji su organizovali skup pre 2 dana, da shvate na vreme da i oni ljudi koji su bili, nisu bili zbog njih, nego su bili zbog Kosova i Metohije. Vreme će pokazati ko je od nas iskren, ko je od nas spreman na žrtvu, ko je spreman da se bori, ko je spreman da ide do kraja, a ko želi samo da nabilduje rejting za neke buduće izbore. Hvala vam, u zdravlju se videli, u zdravlju odbranili naše sveto Kosovo i Metohiju i pozivam vas da krenete sad za nama, za ovim vozilom, da odemo do Patrijaršije, gde ćemo se još jedan puta obratiti i imati direktnu poruku za sveštenstvo, monaštvo i sve arhijereje Srpske pravoslavne crkve. Živjeli!